znaju da se radi o ozljedama, ali nigdje se nije to baš ono jasno ispričalo šta se točno izdogađalo. Mislim, ti imaš 31 godinu, ti si, 32, 31, 31 godinu, ti si izuzetno mlad. Znači, MMA borci u tvojoj kategoriji tek dolaze u svoje prime sa 33, 34, sad sve starije i starije, sad praviš sa 35, znači ti, to je tek ispred tebe, a ti si već odlučio preći u Bernakl. Da li je to finalno? Znači, da li se možda vraćaš u MMA ili je to to? Znači, sad ćeš raditi samo Bernakl, koliko dugo i zašto? Možeš sve ispričati? Pa, mogu koliko ja sam, da kažem, odlučio ili odlučio sam da radim korak po korak. Tako da sad mi je u planu sljedeći meč da bude Bernakl boxing. A mogu reći kakve su mi želje. Želje su mi da osvojim neki velik rezultat, ostvari neki velik rezultat u smislu da bi imao, da imam pojas od neke, od top, barem top 3 ili top 1 organizacije u sportu kojem se budem borio. Mm-hmm. A ostalo ćemo vidjeti, to je to. Mm-hmm. A što se povrede tiče, mogu da to da se dotaknem. Pa da, zato što ljudi zanima, priče, mislim da je tu baš, je li Fabijan rekao da nešto, i ono, čuje se i ti si nešto pričao o tome, ali ne sad ono 100%, šta, baš ne možeš u MMA-u se više boriti ili... Pa, znate kako sad... Što imaš sa kičmom problema, je li, sa leđima? Ne sa leđima, sa vratom. Aha, sa vratom. I spremao sam se za meč u Bellatoru i tada mi je pukao disk i u vratu. I onda sam, mislim, nije izgledalo nešto strašno, to se desi, ali kažu ipak vrat je malo opasnije, pošto ima više nerva i to, i kažu moraš da obavezno otkažeš meč, jer to se sad desilo i može da se pomeri i budeš teraplegik. I onda sam rekao okej. Ništa, onda otkazujem taj meč i bit će to dobro. Oni su rekli, aj, vidjet ćeš za 5 nedelja kako bude, ali niko nije hteo ništa da kaže, tačno. Tako da, onda sam ja sačekao tih 5 nedelja, to se malo povuklo što se tiče bolova, ali čim sam počeo nas da treniram, strašni bolovi. I tako, ja sam radio te pauze, uvek sam onda opet kod doktora išao da vidim šta moram da radim. Oni su mi rekli, ne znam, na primjer, čekaj sad mjesec dana, radi fizioterapije, pa probaj da vidiš gdje i kako. I svaki put to se vraća. Onda sam počeo da razmišljam o drugim varijantama. Iako mi ih nisu doktori predložili da to operiram. Mm-hmm. Ali kažu da je to jako komplikovana operacija u vratu, jer ima toliko više nerva nego u donjim leđima. I da oni ne bi želi to da operiraju, jer možda bude gore nego što jeste. I da je taj rizik neće da prihvaćaju i da je to. Ja rekao, okej, onda znači moram da platim da to idem i kako sad, koliko novca je, kako to ide. I na kraju sam skontao da je te koji plaćaju često bude neuspešno i da najuspešnije nekakve operacije vrata su u Americi koje koštaju, proverio sam kod prijatelja koji je to operirao, oko 100.000 i plus. Tako da nekako je ta opcija onda bila, da kažem, precrtana. I onda sam počeo da tražim druge načine šta mogu da uradim. Čak sam se s nekim iz MMA pričao i oni su me predložili, imali su neku judoistkinju koja je to isto nije operirala, nego je stavila. To možda je dobro da kažem, jer možda će nekome dobro to doći. Ablation se zvalo. Mm-hmm. Ablation se napiše. Ablation, da. Sad ima više ovih imena, kako se to tačno zove. Ali uglavnom, ako... ja sam onda tražio to da radim. I ta devojka radila to u Izraelu. Preko sportske federacije. I ja sam probao to da nekako dođem do toga, ali nije se dalo. I onda sam rekao ništa, da vidim ko to drugi radi, pa da tražim. I tražio, ma pisao Švedsku, Njemačku, sve što, svuda sam sve moguće pisao. I od većine nisam ni odgovora dobio.
ili sam dobio odgovor kao mi ne radimo u vratu to. Radimo za donja leđa, ali za vrat ne. Kao. Onda sam našao doktore koji to u Sloveniji rade. To su doktor Jeromel i da sad ne zaboravim, još jedan doktor. Žao mi je što ga nisam sad pomenuo jer su bili dosta, da kažem, prijatni i potrudili su se dosta da mi pomognu i oni su to pogledali i rekli, vidi, tu je jako, nemaš toliko velikog tog pomaka, da. A mnogo je riskantno da idemo sa injekcijom u vrat, jer ako nešto dirnemo da ne bi smeli, a tu ima više nerva nego u donjim leđima, kao prevelik je rizik, opet ta varijanta. Malo je bilo te priče. Ja nisam dobio jasnih, da kažem, nekih odgovora. Jer rekli su mi, na primjer, to nije primjerno za tebe. Pitao, zašto? Pa, to je teško objasniti, skoro nemoguće. Ja rekao, okej. Mislim, ja sam pokušavao više puta da pitam, ali rekli ne, zato što to, na primjer, kad se disk, recimo, on pukne i sad nešto izađe. I disk nije kako bi morao biti. Oni kad to stave, on se usuši i smanji se disk. Na taj način on smanja pritisak na nerv. Jasno, razumijem. Ali kažu da nije to za mene primjer. Sad ne znam zbog čega tačno, ali ja sam njima sve rekao, čim je da sam sportista, da šta tačno želim. I onda na kraju su rekli, ajde da stavimo blokadu. I to blokadu da bi stavljao u Francuskoj. Ali meni je bilo logično, zašto da stavljam blokadu? Ja sad recimo odmaram, ne znam, mjesec dana, a nemam nikakvih bolova. Da li će to meni rešiti stvar? Normalno. Kažu, pa nije sigurno. Pa rekao, zašto to da onda stavljam? Mislim, pa možda će rešiti. I onda sam ja radio opet neka istraživanja, nove slikanja, MRI-a i tako dalje, ali nikako nisam stigao do te blokade. Ne sjećam se, a već u to vreme, kao što sam rekao, ja sam pozirao već neko vreme, vrat me ne boli, ja sam samo boks trenirao, jer u boksu vidim da me ne boli. I onda sam rekao, pa bolje mi da se ja onda prebacim na boks, mislim na taj bare knuckle, to je nekako u porastu, to je atraktivno. Već sam maštao o tome da bi to radio. I rekao ništa, ajde da to probam. I ja sam, mislim, ne sećam se sad da li sam već zakazao ili kako je tačno bilo. Uglavnom, tako je onda to preskočilo na bare knuckle boxing. Odradio taj prvi meč u SBC, Revenge, u Odžacima. Spremao se u Srbiji, kao što uvek sad radim pripreme u Srbiji. I tako, ništa sad i drugi meč sam radio i tako sad idemo korak. A daj mi reci, rekao si, ful zanimljiva priča, ali kod boksa to uopće ne smeta, znači kod udaraca, eskivaže ili bilo šta drugo. Redko da dobijem baš čisti neki dobar udarac. I šta onda te malo te kao... Malo, ali nikad ne ide u ruku. Međutim, kod hrvanja... A kod hrvanja je baš banana. Ja idem ono postepeno, varijanta, danas ću samo drillovati takedowne. Neću, to je tada bilo, sad ja već godinu dana nemam problema sa vratom, Bogu hvala. Ali, kažem, za pregodinu dana i nazad, kad idemo, ja počnem ono, aj polako ću, prvo ću da radim samo drillove, pa radim tehniku, pa radim laganije sparinge, pa radim sparinge sa manjim od sebe, da ne bi slučajno trebao toliko sile da koristim, pa pređem na istu težinu svojih i već su bile komplikacije. Onda, ne znam, desilo mi se, evo, skroz, ono, nikakav kontakt uopšte nije bio, ali one vežbe što radimo, rade Hrvači na glavi. Jasno. I ono, radi most i samo pak nekako napravi. Mislim, nije se čulo, nego ja ostavim ono tk i samo ostavim kako bol ide. Samo ovako je u ruku. U većini je išlo desno, onda je išlo i malo u levo, ali većina je išlo desno.